Mali uspavani gradić na obali najšireg dela Dunava. Svakako pričamo o Golupcu. Na prvi pogled, razglednica. Tvrđava, mirna voda, turisti, lagana šetnja, sve deluje kao da je vreme stalo. Ali, tamo danas nismo krenuli zbog toga. Idemo po ono što je jedno drugo lice Dunava, a to je kada Košava odluči da pokaže svoj pravi karakter. Vetar, talasi i uslovi koji nisu baš za razgledanje, već za jedno ozbiljno jedrenje ozbiljnih jedriličara. Na vodi nas čeka Milan Đorđević, selektor, trener srpske reprezentacije, zajedno sa ekipom mladih, jakih, perspektivnih jedriličara, koji ovog vikenda ne traže komfor, već ozbiljnu formu, jer imaju jasan cilj, a to je biti spreman za najveće izazove i za najjače protivnike starog kontinenta tokom naredne sezone. Biće mokro, biće hladno, biće svakako naporno i pre svega vetrovito. Ako pitamo jedriličare, savršen dan na poslu. Dobrodošli na vetrovitu stranu srpskog jedrenja. Ko je danas tu? Sale, on je najstariji naš takmičar, Relja, Sava i Kosta. Kosta je u Optimistu, Relja je u Ilka 7, Sale Ilka 6 i Sava je u Ilka 4. Mešana posela. Svi su šampioni u svojim klasama. Prva vežba okreti, druga vežba dodaću vam istu onu bovu prvu orcnu, koju ćemo obilaziti isto desni, levi okreti. Jako je bitno u toj vežbi ono što smo juče, procenite struju. Znači vodite računa, i dalje stoji jedno letanje, onaj ko radi 2 i više letanja, nek u sledećoj krmi radi penale. Dakle, napuštamo Golubac sa vetrom u kosi i zimom u šakama. Definitivno kad se ne jedri je subjektivno mnogo hladnije nego kad se jedri. Vetar je bio malo slabiji nego što je prognoza to najavljivala, ali svakako 10-12 čvorova vetra i 18 na udare, tako da bilo je uzbudljivo, bilo je brzo na momente i svakako interesantno za gledanje. Tako da verujem da će Milan imati svašta da kaže posle treninga i verujem da su momci danas imali dobru lekciju i u određenim segmentima napredovali, tako da deluje da je budućnost srpskog sportskog jedrenja u dobrim rukama i na dobrom putu ka nekom većem uspehu. Tako da eto, do narednog viđenja svim jedriličarima želimo
dobar vetar. Spray hood, a? Hoće biti mokro? Da. Hoće biti hladno? Da. Hoće biti dobro? Da. To.